Dabbè, hai detto Emina. No, comunque, sì, sì, sì. Ma così. Levi. Vlasti, stari vlast, on igra odavde. Jel tako igra? Pa dobro, ne možeš da to razi. Pa sad, evo, 2-3 u 3. Može tako. Slotska bajna. Ne znam, ne znam. Ja ću tamo. Slotska bajna. Bajna, slotska. Slotska bajna. Znači, malo što se gledamo posle na YouTube. Idi bre, ko ti je moj brat, ćeš dobro da se stigu? Ko ti kurac? Bolje YouTube nego učitu i ostaje. Nisi igrali ono da skoči nego ono. No, ma puška se kod puška šije, ma. Da, 13 ja sam šta mu radiš bre, Veljko? Sad pošću sa mini. Brzo. E, ta lepa, Veljko. Pa sad, ta lepa. Ja znam što ti hoćeš, prekume. Ta lepa, bađo, sad ću razbijem plašu.